Koji je tvoj srećan broj? Sedmica, to sam nosio od malih nogu zvezdi, tako da to mi je onog uvijek bio omiljeni i srećan broj. Pa nek bude 14. Omiljena hrana? Pizza. Omiljena hrana, pa iskreno volim sve da jedem, ali nek bude šišćeva i pomfrit na Novom Beogradu. Omiljeno piće? Pa recimo da je voda, pošto najčešće pijem. Omiljeno piće, pa nek bude voda. Šta ne jedeš i ne piješ? Ne jedem brzu hranu, studijem da izbegavam i alkohol, naravno. Pa ne pijem, uglavnom se trudim da ne pijem gazirano, ne pijem alkohol. I šta ne jedem? Pokažem ti, jedem sve. Šta uvek imaš u frižideru? Vodu, s obzirom da najčešće pijem. U frižideru uvek imam paradajz. Kako se snalaziš u kuhinji i šta najbolje spremaš? Snalazim se nikako, ne spremam apsolutno ništa. Pa slabo, baš slabo se snalazim u kuhinji, ono, oslanjam se na roditelje i na devojku. Omiljeni crtani junak? Tom i Jerry. Crtani junak? Pa ajde, kad bi se setio iz djetinjstva, može da bude Goku iz Zmajeve kugle. Da li imaš kućnog ljubimca? Ne. Nemam, ali rado bih imao. Koga bi voleo da upoznaš? Pa nek bude Messi, on mi je omiljen fudbaler. Koga bih voleo da upoznam? Pa iskreno nemam želju nikog da upoznam. Koji sport pratiš pored fudbala? Košarku volim da pogledam. Košarku. Šta radiš u slobodno vrijeme? Pa provodim vrijeme s prijateljima i volim filmove da gledam. Družim se sa ljudima i eto, treniram, čitam knjige. Imaš li neki strah? Ne, ništa specijalno. Strah? Nema. Najlepši grad u kojem si bio? Milano. Pa nisam puno gradova obišao, sve po Srbiji, slabo sam išao u inostranstvu, ali ajde. Kad sam bio u Crvenoj zvezdi, eto Pariz, kažem. Kao u omladinskoj školi. Kako si potrošio prvu platu? Davno je bilo, još kao sa 14-15 godina, nećem se, ali vjerojatno ovako na svakodnevnicu. Pa vjerojatno bila je ono baš mala plata, mislim nisam ni očekivao, častili su me kad sam igrao za Zemun. I po ono, na normalan život, na piće, na društvo, na ono, standardno. Ko najlepše proslavlja gol? Koji iz ekipe najviše proslavlja gol? Pa sviđa mi se Gobelja kako proslavlja, Tarčan Sever, uvek to mi je onako gotivno. Najlepše? Pa sigurno ja, ali još ga nisam dao. Omiljeni stih iz Zvezdine pesme? Još kod dete ja sam bio tu, to mi onako, pronalazim se to. Nek se Marakani vrati slavni dani. Šta je Zvezda za tebe? Zvezda za mene, pa nešto kao druga kuća, nešto više od kluba, s obzirom da sam tu ono, od malih nogu baš. Od malena san da zaigram u Crvenoj zvezdi, najveći klub za koji ja znam i to je to. Šta najviše ceniš kod svog sagovornika? Duhovitost. Kod sagovornika pa cenim njegove fudbalske sposobnosti. Kada te je tvoj sagovornik najviše iznervirao? Ne nerviram, stvarno. Nemam taj problem s njim, nikakav. Pa jeste sigurno u igri, verovatno, ili na treningu ili na utakmici. Tad ovako u pravom životu nije. Kada te je tvoj sagovornik najviše nasmeje? Kada me najviše nasmeje, pa nasmejavam svaki dan, s obzirom da me duhovitost najveća vrlina, on nas stvarno zasmejava svaki dan, u sačuvanicu, u karantinu, u putovanjima, bilo gde. Pa verovatno, kada ono, cimeri smo, tako da verovatno u sobi nešto smo se zezali, verovatno tada. Šta bi pitao svog sagovornika? Kad će se ošiša? Gde će na odmor?